Poznato je, gospodin Andrejev, da je prodaja kompanija Hamura u stečaju. Prva prodaja nije uspela, čeka se na objavljivanje drugog poziva. Umeđu vremenu, dok neke instance ćute, ipak inicijativni odbor, pre svega iz interesa da radnici što pre do posla dođu, preduzima odgovarajuće mere. U kom smislu se ona odnose sada? Evo ovako, prvo bi se zahvalio vama što ste našli vremena da nas primite i da nam izađete u susret kao što ste uvek bivali, da se prava i istina čuje u ovome gradu. Inicijativni odbor stečajem 1. maja i AHA Mure 1. maj u Pirotu nije mirovao. Znači, mi smo i dalje pokušali da iznalađemo neko rešenje. Početkom ove godine kontaktirali su nas ljudi koji su živjeli i radili u Moskvi i koji su imali neku tesnu saradnju sa privrednicama Ruske federacije. Ideja je bila da mi njima prezentujemo potencijal naše firme, istorijat, kapacitete i naše mogućnosti. Mi smo sve ovo odradili, međutim, kao što znate, usledili su izbori i tu se stalo na tome i nismo dalje nikakav odgovor dobili od njih. Rešili smo da sami nekoliko naš članovi iz inicijativnog odbora, ja, Gordana, Pavlo i Toš i Dragan, da kontaktiramo Ministarstvo za ekonomski razvoj Ruske federacije. Uradili smo to elektronskim putem, poslali smo tekst i pravo da vam kažem, pošto smo ranije kontaktirali Privrednu komoru Srbije, Ministarstvo privrede i druge službe, nismo dobivali nikakav odgovor. Ovo pozitivno smo obradovani što smo dobili odgovor od njih elektronskim putem, znači na mail koji je poslat 8. jula 2016. godine. Kontaktirali smo odeljenje koje je zaduženo za razvoj ekonomije u Evropi i Severnoj Americi i mi tu pripadamo. U odgovoru stoji, imamo tu i prevod, da oni su zainteresovani da ulažu što se tiče i lake industrije koja je vezana za našu firmu i oni imaju prisnu saradnju sa predstavnicima Srbije. Tako da su nas uputili na određene ljude preko kojih mi da kontaktiramo i da oni to iznesu na njihovim savjetovanjima. Svu dokumentaciju poslata je Sveti Vasiljeviću, direktoru predstavništva Privredne komore Srbije u Moskvi i Branislavu Grujiću, predsjedniku holding kompanije PSP Farme, koji je predsjednik poslovnog saveta Srbija-Rusija. Oni su dve kompetentne ličnosti za saradnju sa Ruskom federacijom. Ovo je samo, da kažem, inicijativna kapisla da postaknemo naše privrednike, u stvari Privrednu komoru Srbije, da uspostavi kontakt sa Privrednom komorom Rusije i da konačno pronađemo neko rešenje za firmu. Znamo da je dosta teško. Mi smo u propratnom pismu naveli u kakvom je lošem stanju firma, da je štura proizvodnja, da je mašinski park loš, ali mi imamo ovde jasnu, čistu sliku. I 1. maj i AHA Mura 1. maj u Pirotu su stečaju. Ovde je jasna slika, zna se šta se kupuje. Ovde može da se kupi imovina bez ikakvog opterećivanja sa zaduženjima koja znamo da smo enormno velika, pogotovo kod AHA Mure 1. maj. Tako da je to dobra klima za kupovinu neke ozbiljnije firme, korporacije. Mi samo smo dali zeleno svetlo i hteli smo i drugu stranu da kontaktiramo, jer ne verujemo da se uvek doprlo do druge strane. Zašto rusko tržište? Rusko tržište, mi smo nekada davno imali dobru saradnju sa njima. Za nas je to veliko tržište i mi mislimo da možemo tamo se nađemo. Vi ste napravili prvi korak. Kakva su dalje očekivanja? Da li ima te povratne informacije kada bi predstavnici Ruske federacije, privrednici koji su zainteresovani, mogli da dođu možda u Pirot? Sada su na potezu Privredna komora Srbije da dalje nastupi. Mi smo kontaktirali pojedine uticajne ljude u Beogradu da utiče u Privrednu komoru Srbije da dođe do tog sastanka i da dođu predstavnici Ruske federacije.
sve je sada na njima. Mi smo to pokrenuli, isto apelujem na ljude iz Pirota koji imaju mogućnosti i koji su stručni u tom pogledu da nam pomognu i da nastave dalje.